Otvorena su vrata renoviranog bioskopa u Bačkoj Palanci i od nedelje 29. decembra ponovo možemo da uživamo u filmovima, koncertima i predstavama. U pitanju je velika rekonstrukcija prizemlja, sale bioskopa, a mi smo rekonstruisali i prostorije koje se nalaze gore. U pitanju je nezapaljivi gips koji je na svim zidovima, na plafonima. Sve smo radili u smislu protivpožarne zaštite, sve boje koje se koriste nezapaljive su. Čak nam je i lepak nezapaljiv tafting, nezapaljiv sedišta nova. Videli ste potpuno te dugo očekivane i najavljivane VIP lože, materijal nezapaljiv, takođe i binske zavese i portali na bini. Otvorili smo u ovome foajeu bioskopa koji smo proširili, otvorili smo bioskopski klub, odnosno klub ljubitelja bioskopa u kom će moći uz neku minimalnu donaciju po slobodnom izboru naši sugrađani da popiju piće. Naravno, u fond, ta donacija zapravo ide u fond za otkup prava na emitovanje najlepših dečijih filmova. Ono što nas očekuje, to je zaista jedan divan januar posvećen deci, deči crtani filmovi, februar, mart, ma svaki mesec će biti krcat tim filmovima. U pitanju su najbolje filmske ostvarenja i za decu i za sve posle starosne neke strukture, najbolje ostvarenja koja se već emituju u bioskopima širom naše zemlje. E sad, to sam rekla, koje se već emituju, pa baš zbog toga kako bismo napravili da se emituju i u našem gradu kao i svim velikim gradovima, mi ćemo da obavimo digitalizaciju našeg bioskopa, to nam je ono u planu i to će biti negde, ajde, krajem juna. I onda ćemo da budemo zaista, bioskop će da bude zaista jedna svetska institucija kako i treba da bude jedan bioskop. Ono što se dalje planira u vrlo skoroj budućnosti, to je rekonstrukcija krova i rekonstrukcija dvorišta. To nam ostaje da bismo bili potpuno zadovoljni. Prvo pozorišno izvođenje u novom bioskopskom prostoru bila je predstava Zvezdara teatra Veliki talas. Glumački sastav koji čine Ljiljana Stjepanović, Lana Karaklajić, Pavle Pekić, Tanja Bošković, Rade Marković i Stevan Pijale u nedelju je zaigrao u dva termina pred bačkopalanačkom publikom. Stisla se u minić, sisice puša i to mi radi u kulturi. Mene za Bačku Palanku vezuju potpuno privatne, dobre, lepe veze. Naime, ja sam bila drugarica Tome Tiljka. Jako volim Bačku Palanku. Dolazim ovde privatno. Verovatno se ne viđem sa publikom tako često, ali i dalje gajim te odnose, bez obzira na Tomin prerani odlazak. Gajim lepe odnose sa tom porodicom. Volim da dođem u tu divnu kuću na obalu. Uopšte, Bačka Palanka ima fantastičnu atmosferu. I jako sam srećna sada da ste dobili jedan prostor gde će biti i pozorišnih predstava i bioskopa. Jako lepo izgleda, deluje mirišljavo, deluje lepo, verujem, s obzirom na to da su nam rekli da je za 2 sata prodata prva predstava, pa je sad i druga. Ja se radujem tome. Znate, mladi ljudi treba da dolaze u ovakve ustanove, da se taj Bože jednog dana napravi i, ako ništa drugo, ono bar amatersko, dobro amatersko pozorište. Komedija svakodnevnice, splet generacijskih mišljenja i borba za shvatanje ljubavi između dvoje mladih ljudi, ovaj pozorišni komad koji je imao preko 50 izvođenja do sada, čini toplom ljudskom pričom u kojoj se svako na neki način može pronaći. Nekad možemo da se okupimo, ovo je relativno velika ekipa, nije uobičajeno da se velike ekipe skupljaju na ovakvim predstavama, ali s obzirom na to da je ovo vodvilj, ne može sa 3 čoveka. Prema tome, to mora da bude velika ekipa. Mi smo zaposleni u raznim pozorištima, ova deca naročito, Ljilje i ja smo penzionerke, ali svejedno igramo jako puno. Tako da, eto, to je sudbina, ide polako onda kad možemo da se okupimo.
Bačka Palanka je jedan grad koji jako voli pozorište, ali mi pozorište nemamo. Imamo pozorišni festival i trudimo se da negujemo tu umetnost. Na koji način bismo mogli da se izborimo za to naše pozorište i šta bi zapravo pozorište značilo za Bačku Palanku? Pretpostavljam dobar amaterizam prvo, pa tek posle sve drugo. Znate, drugo, mora se imati dobra sala. Vi ste sredili malo naopako sa moje tačke gledišta, ako dozvoljavate da to kažem. Prvo ste sredili gledalište. Mora čovek da bude pametan pa da uradi obrnuto. Znači, prvo se sređuje scena i sve ono što je oko scene, čega je mnogo, i na kraju gledalište. Jer onda će vam političari i oni drugi koji brinu o tome davati pare. Ovako, vidjet ćete koliko ćete se mučiti da sredite pozadi garderobe, komunikacije, svetlo, tonsku kabinu, sve ono što je neophodno za funkcionisanje pozorišta. Pozorište je jedna velika zgrada. Ono što se vidi je najmanje, sve ono iza čini zapravo dobru pozorišnu zgradu. Ovde toga još nema, ali ako se budete trudili, naročito vi mladi, treba to da uradite i, kako da kažem, morate biti strpljivi, jako snažni i tražiti od onih koji su plaćeni da o tome brinu. Tražite, stalno tražite. Tražite od Republike, tražite od pokrajine, tražite od svih da Bačka Palanka dobije ono što zaslužuje.